Gledate jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala što se i ovog četvrtka budite uz jutarnji program Radio Televizije Srbije. Ja sam Ivana Milenković, sa vama danas do 11 sati. Posle sunčanih i toplih dana koji su obeležili početak meseca, od juče se navikavamo na oblake, padavine, vetar i niže temperature, ali i kišobran, kabanicu, gumene čizme, jesenju garderobu. Sve to će nam, kako predviđaju meteorolozi, biti potrebno i narednih dana, jer nas očekuju slične vremenske prilike. Primećujete da lišće polako menja boju, ali i da verovatno bolje spavate, što naučnici objašnjavaju padom temperature. Iako sve kasnije sviće, više od pola sata posle početka naše emisije su odavno ustali i spremili prve izveštaje iz Beograda i Leskovca. Dobro jutro želim Tanji Zindović i Srđanu Coniću. Najpre smo slikom u našem glavnom gradu. Tanja, kako izgleda ovo oktobarsko jutro u Beogradu i koje informacije si pripremila za stanovnike našeg glavnog grada? Dobro jutro, Ivana. Hvala na ovim prvim informacijama iz našeg glavnog grada. Bila je to Tanja Zindović. Mi sada idemo u Jablanički okrug, tamo je Srđan Conić. Srđane, kako je jutros u Leskovcu i kakva je epidemijska slika u tvom gradu? Dobro jutro, Ivana, da kažemo... Srđane, Tanja, hvala vam. Bili su to naši vredni reporteri, Tanja Zindović koja nam se javila iz Beograda i Srđan Conić koji je ovoga jutra u Leskovcu. Vidjet ćemo ih i čuti još tokom ove emisije. Prohladno, tmurno i kišno jutro u Srbiji donosi nam ovaj 7. oktobar. Jutarnje temperature se kreću od 5 stepeni na Crnom Vrhu i Kopaoniku do čak 16 u najtoplijem Leskovcu, kao što smo čuli malo pre, a u našem glavnom gradu je oblačno i 13 je stepeni. Prema najavama meteorologa, slična jutra nas očekuju i narednih dana. Više detalja zna naša Goca Stijačić, pa da je čujemo. Prohladno je ovo 7. oktobarsko jutro. U našim krajevima ima oblaka, ponegde ima i slabe kiše. Tokom dana bićemo pod uticajem ciklona iz oblasti Italije, koji se preko našeg područja premešta dalje ka istoku. To znači da ćemo imati pravo jesenje vreme. Biće oblaka, slabe kiše i jakog vetra. Na jugu Banata vetar može biti i orkanske jačine. Brzine oko 100 km na čas. Košava će, kažu, prestati u petak. Tokom vikenda biće bez vetra. Temperatura će danas biti oko proseka, a narednih dana u padu. Pravo jesenje vreme i u glavnom gradu biće oblačno, hladno, povremeno sa kišom. Vetar će povremeno biti olujni. Temperatura uglavnom bez većeg kolebanja. Ujutru 13, tokom dana 15 stepeni. Poljoprivrednicima pa se vredno radilo u polju. Od početka oktobra najviše padavina bilo je u centralnim, jugoistočnim i zapadnim krajevima naše zemlje. Oko 10 litara kiše po kvadratnom metru. Oblaci, vetar i biometeorološke prilike neće pogodovati hroničnim bolesnicima, pa se savetuje oprez. Maksimalna koncentracija biće potrebna u saobraćaju, a od meteoropatskih reakcija mogući su nesanica i manja glavobolja. Ovom izveštaju o vremenu dodajemo i sliku koja stiže iz Italije. A Dalmaciju je sinoć pogodio zemljotres jačine 5,1 stepen Richterove skale. Ostanite uz jutarnji program do 11 sati. Između ostalih govorimo o sledećim temama.